Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Dimitrije Pastuović, sektolog, poznavalac štetnog delovanja sekta i autor mnogih knjiga koji se bave mentalnom manipulacijom i sektama. Također predsjednik Udruženja zaštitu građana ZID. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Jedna od najuticajnijih sekta na svijetu je takozvana sekta Satanine crkve. Da li je to uopšte crkva, da li je uopšte sekta i ono što mene interesuje je kako države svijetu uopšte dozvoljavaju jedno postojanje na takve crkve, organizacije. Crkva definitivno ne može da bude, zna se šta je crkva. Mnoge organizacije sektnog tipa sebe nazivaju crkvom. Po meni je to čista parodija, znači zna se šta je crkva. Crkva je crkva. Mogu sebe da nazovu udruženjem, grupom, zajednicom, ali nikako crkvom. Satanina crkva je prva zvanično registrovana crkva tog tipa. Registrovana je u Americi, u Kaliforniji. 1966. osnovao je Anton Chandor LaVey, Amerikanac mađarskog porekla. Najviše se pominje po tragediji koja se desila u kući Romana Polanskog, kada je pristalica Satanine crkve, Charlie Manson, ubio Sharon Tate, trudnu Sharon Tate i još ljudi, koja je bila žena Romana Polanskog. Inače, i oni su bili članovi Satanine crkve. Anton Chandor LaVey je na osnovu knjige, svoje knjige Satanske crne Biblije, crne knjige, kako je naziva, za koju kaže da ga je Lucifer lično posjetio, da mu izdiktirao, na osnovu toga je napravio svoju religiju, to je Satanina crkva. U njoj je ubacio je dosta fragmenata veštičarenja, dosta iz Quimbande. Quimbanda to je... Quimbanda je u stvari ono što mi nazivamo vudu. Quimbanda je... Što gledamo u filmovima, vudu lutkice, dizanje mrtvaca, to je zombi, to nije vudu. Vudu je sinkretistička religija, da kažem, sekta, koja je stapanje katoličanstva hrišćanskog i crnačke, urođeničke, gvinejske, mnogobožačke religije. Te tako je, recimo, Dambala, njihov bog, Sveti Patrik postaje Dambala i tako dalje. Međutim, Quimbanda je nešto drugo. Quimbanda je... Veoma opasna delatnost, da ne nazivam to, veoma opasna delatnost, veoma opasna magija. Imao sam čast, mada to nije čast, da upoznam jednog bokura Quimbande. Bokur to je na njihovom sveštenik i video sam da su ljudi u najmanju ruku pa veoma čudni, imaju neke neobjašnjive sposobnosti. Ne znam kako bih to naveo. Crna knjiga Antona Chandora LaVeya se uglavnom sastoji na nipodaštavanju hrišćanstva. Bog se prikazuje kao biće koje je stvorioc i uništitelj, kao neko ko voli da ulazi u sve pore, da se petlje, koje ne ostavlja čoveku pravo na privatnost itd. A Lucifer se predstavlja kao neko ko je čoveku dao znanje, neko ko je čoveku... Moramo naspraviti osnovnu podelu. Ljudi mešaju Satanu i Lucifere. To nije isto. Obojica su prinčevi tame, a Satana je Satana, a Lucifer je Lucifer. Naprimjer, njihov ritual ide ovako. Sveštenik satanističke crkve mačem pokazuje strane sveta, gde priziva četiri glavna princa tame, sa juga priziva Satanu, sa severa priziva Belijala, sa istoka priziva Lucifera, sa zapada Levijatana. I to je u prvom delu rituala, posle toga priziva i ostalih 70 viđenih stanovnika pakla, viđenih demona, na primjer Abaddon, Belfagor, Baphomet, da im ne dajem... Heroja iz naših video igrica. Baš tako.
Baš tako, i radi se ritual. Oni prizivaju, jer mi satanizam možemo podeliti, oni ga sami dele na ateistički i teistički. Međutim, ja bih ga podelio na gnostički i agnostički. Lavea bi nazvao agnostičkim zato što on priziva te demone, ali u vidu energije. U vidu energije, na primjer, njima gola žena predstavlja energiju, da se sa seksualnom energijom se pojačava ritual. Na primjer, kada je u pitanju žrtvovanje, to su uzeli iz veštičarenja takođe iz Kvimbande, smrtni ropac, agonija pojačava rituale. Sve u svemu, priča je jako ružna za normalnog čovjeka. Pa zapravo što oni žele da postignu? Da nahrane te demone, da pojačaju svoju moć? Pa oni smatraju, sad ovako lično satanina crkva, koja se, znači, rekao sam, koja se bazira na njegovoj crnoj blizi. Međutim, knjizi, kompletno njegovo učenje se bazira na učenju Alistera Crowleya, koji je otac modernog satanizma i koji je napravio svoju knjigu zakona za koju tvrdi da mu je, izašao je 1904. da mu je Ajvaz, bog svetlosti ili tako nešto, da mu on izdiktirao. Znači još jedan demon. Ajvaz je u stvari Lucifer. On ga je samo tako nazivao. I sve te knjige se zasnivaju na tome. Vidjet ćemo posle i dalje. Znači, i Alisa Bailey, koja je napravila novi svetski poredak, ona se bazira na Alisteru Crowleyu i na Helenu Blavatsku, koja je teozofijuna. Ono što sad mene interesuje, znači oni sprovode te rituale da bi nešto postigle, to može izgraditi taj novi svetski poredak. Da li vi verujete da ti njihovi rituali stvarno pomažu u tim njihovim ciljevima, ispunjivanju tih ciljeva? Pa da vam kažem, neki placebo efekat definitivno postoji. Dobiju neku sigurnost verovatno u sebi, misli da ih neko po njihovim standardima uzvišeno biće potpomaže, verovatno imaju veću sigurnost u sebe, verovatno mogu nešto. Međutim, ne verujem da to stvarno pomože, realno. Ali evo, mi smo hrišćani, znači, to podrazumeva i verovanje u demone i njihov konstantan upliv u naš život. Jeste, činjeno se. Znači, oko toga možda se složimo. Znači, ako su oni sledbenici satane, pretpostavljamo da im tim demoni na neki način pomažu. Da li bi nešto to mogli uzeti u obzir? Pa kaže, moguće. Ne bih toliko duboko ulazio u to da me ljudi pogrešno ne shvate. Neka bude ovako, da oni misle da im oni pomožu. Jer ne kaže se džabe ovaj džavo, ni neure, ni nekop. Dobro, da li je tu možda neka i lična sueta, možda i zadovoljstvo iz tih seksualnih činova, svega toga? Ima i toga, to kad su klinci u pitanju i kad su ove sekcije. Interesantno je da recimo satanina crkva, crnu ružu i ostale, crne škorpione i ostale te male organizacije sektnog tipa naziva sektama, a sebe nazivaju crkva. Interesantno da i kod njih postoji taj, kako bih rekao, raskol. Ćerka Šandra Lavea je gostovala na emisiji, tu je pričala kako zapravo cela ta predstava oko satane je zapravo fasada, da su zapravo oni svi kao ateisti i da jednostavno samo propovedaju uživanje u svakom... Da, oni to tvrde, oni tvrde da su ateisti, ali ne možete biti ateista i prizivati prilikom svojih rituala ili obreda. Ovo je, ne možete prizivati demone. Znači, ateista, to ne zna se šta je ateista. Ateista je čovek koji ne veruje u Boga. A ovo nešto, ovo je jeretik ili možda nešto još gore. Šta nam možete reći o Crowleyu? Kako on sam sebe nazvao velikoj zveri? Pa nije on sam sebe nazvao tako. Njega je tako majka nazvala, jer i njegovi majka i otac su bili, kako bi to danas podrekli, sektaši, bili su članovi sekte Plimutska braća. I od malena, međutim, bili su bogati, bili su industrijalci, te su mu omogućili putovanja po svetu, te je on malo uneo istočnjačkih religija, hindu, neke primese magije i tako da je napravio svoju knjigu zakona za koju kaže da mu je Ajvaz direktno diktirao. Šta piše u toj knjizi? Pa dosta sličnih stvari, kao što, na primer, njegov moto je radi sve ono što misli da treba da radiš. Znači, čovek je na kraju umro je u senatorijumu, bio duševni bolesnik, koristio sve moguće psihoaktivne supstance, da ne govorim o alkoholu, čovek je bio uništen. Znam jednu priču kako je navodno išao u pustinju da priziva demona i tu ga je demon opseo i kao
tad je izgubio pamet. Ko zna, inače je bio, bio patološki lažno mitoman, tako da ko zna šta je istina kod njega. Ali istina je da je jedan vrlo, vrlo opasan čovjek. Vrlo opasan čovjek i da je dosta ljudi fascinirano njime i dosta ljudi radi, na primjer, jedan od njegovih citata, užasno odvratan, ovako, kako iščupaj majku iz srca svog, pljuni u lice oca svog, neka tvoja noga zgazi trudni stomak tvoje žene, a dete sa njenih grudi baci psima i lešinarima. Da li je to normalan čovjek može izgledati? Šta ti mi misli? Eto, recimo ti. Znači, čovjek je opasni ludnik. Opasni. Njegova organizacija, Red istočnog hrana. Od Ordo Templi Orientis, da. Da, deluje i na prostoru Srbije, čak i zvanični sajt. Deluje, kako ne. Oni tvrde da ne vrše žrtvovanja, međutim, na snimcima možemo vidjeti da... Vrše. Hleba u maču, krv životinje i tako. Mačaka, kučića i tako dalje. Vrše, oni su po meni, znači, takođe sekta satanističkog tipa. Ne treba mešati njih i sad ove vitezove templare, jer to nije jedno te isto. Satanisti, klasični satanisti. Šta ali se... mislim da su u opadanju, ba skoro mi se niko ne žali o njih. Znači, nema ih više u Srbiji? Ima ih, verovatno. A po svetu? Ima ih po svetu. Samo, kažem, ljudi ih mešaju ih sa vitezovima templarima. I onda tako. Oni se pravdaju da navodno to sve rade kako bi uzizali svoju dušu, da se jednostavno... iniciraju neke tajne kako bi spoznali sudbine. Pa svi oni to kažu. Svi oni to kažu, da vam kažem, put do pakla popločan je dobrim namerama. Svi ulaze uglavnom u organizacije sektnog tipa tražeći svoju duhovnost. Pogotovo na zapadu. Da, pričat ću vam kasnije o tome. Evo nastavite, zašto ljudi uopšte ulaze u sekte? Gde, inače? U sekte, da, inače. Govorimo pre svega ove dve, ali... Govorimo o zapadu. Znači, dosta sam putovao po inostranstvu, po zapadu, dosta sam tamo imao posla. Evo, recimo, govorimo o Sjedinjenim američkim državama. Sjedinjene američke države, znači, govorimo o našoj dijaspori koja me zove često gore. Što se tiče tehnologije, dostigla je vrhunac. Znači, bukvalno vrhunac. A što se tiče duhovnosti, ma nije degradacija, su navrat, oni su skroz dole. I oni tražeći neku svoju duhovnost, lako postaju plen raznih sekti, raznih gurua, raznih vidovnjaka, raznih life coacha zlonamernih i tako. Jer oni nemaju, znači, verovanje u sistem, znaju da ih sistem štiti i brani, oni nemaju, kao što imaju to ljudi kod nas mnogo izraženije, nemaju taj odbrambeni mehanizam. Taj instinkt da ostate opasnost, da ostate neprijatelj. I lako padaju, i tamo ima mnogo, mnogo opasnih, počev sektnih organizacija svih vrsta, počev od pseudohrišćanskih, preko satanističkih, preko raznih gurua, raznih vračeva, raznih takođe TZV crkava, kao što je Scientologija i sličnih stvari, tako da ima plena za sve njih tamo, nažalost. A kod nas, zašto ljudi pristupaju takvim organizacijama? Kod nas je, problem druge vrste. Znači, kod nas je u zadnjih 30-ta godina od patrijarhalne porodice, kroz taj tranzit, mi smo postali potrošačko društvo. Dešavalo se, mnoge pratimo brendove sa zapada, a finansijski to ne može da se isprati. Dugo smo bili, dugo nam je oduzimano pravo na tu duhovnost, govorimo o periodu komunizma, i onda, kod recimo ljudi moje generacije, mlađih, dešavalo se konfuzija u glavi, na primjer, deda mu je bio hrišćanin pravoslavac, otac moj je komunista, šta će onda bude, traži neku treću opciju i vrlo lako može da postane plen raznih sekti, organizacija takvog tipa. Da li to možda ima veze sa time što možda crkva ne daje konkretne odgovore na pitanja neka? Došli smo u moderno doba gde želimo da znamo šta se nalazi na Marsu, da li postoje vanzemaljci, jednostavno crkva, to ne može odgovoriti. Ne može, ali postojanje bilo kakvih tih stvari ne isključuje ili postojanje Boga, bar po meni, ali ajde, ko sam ja da sudim i da pričam o tom. Ali naša crkva ne ponaša se kao što se ponašaju sektaši koji love ljude bukvalno na svim mestima, po ulicama, domovima zdravlja, pijacama, apotekama, šta ti ja znam, grobljima.
naša crkva se ponaša kao što treba da se ponaša, mislim, ima izuzetaka, naravno, naravno da ima i ljudi koji su, ali ne možemo po tome suditi celu crkvu. Dok sekte se ponašaju kao lovci i koji imaju, na primjer, kad govorimo o, recimo, organizacijama poput nekih pseudo-hinduističkih sekti kao što je Hare Krishna ili pseudo-hrišćanskih kao što su Jehovini svedoci, koji imaju određeni broj sati gde moraju da misionare i da dovode ljude. Znači, oni imaju zadatak to, ali interesantno je da im njihovi guru ili vođe ili njihovi sveštenici uvijek daju za nijansu teži zadatak veći nego što oni mogu da obave. I time kod njih prave kompleks nesposobnog. I on se trudi sve više i više automatski, sve više i više ulazi unutra i pripada tu i to je to. Da li im je onda ta sekta posle neka zamena za porodicu? Absolutno. Zašto se uopšte traži odbijanje porodice od nas? Ne, prvo se, kada se ulazi unutra, znači, uglavnom, znači, to je postupak, to je ta manipulativna tehnika, uglavnom se traži da se svi ukućani, znači članovi porodice, da se privedu na pravu stranu, kako oni kažu, da upoznaju pravu duhovnost i da priđu sektu. S vremenom, ako neko ne... ko prihvati, dobro, dobro, ali ako neko ne prihvati, oni satanizuju roditelje, braću, imao sam ja mnogo slučajeva takvih, kod... teraju, znači, momentalno... To je čovjek, da vam kažem nešto, nikada član sekte nije član, ne možemo ga, glupo ga nazivati sektašem, on je žrtva, njegova kompletna ličnost se svodi isključivo i samo na interes te sekte ili organizacije. I on je za njih samo broj. Treba biti obazljiv u ophođenju, sa nikako silom se njima ne treba raditi. Da li ste imali možda neki slučaj da je cela porodica umešana i možda pokušava da izađe? Pa ako jeste, recite nam možda... Ja sam puno, pa evo sad koji mi je prvi napada na pamet, evo pošto sam malo pre pomenuo pseudo-hinduističke, evo, Vaishnavska zajednica, to jest mi je znamo u narodu kao Hare Krishna. Gospođa je došla kod nas u kancelariju i da li možemo da ju pomognemo, da ne pričam šta, kako, okej. Gospođa je pre devet godina je ušla u Vaishnavsku zajednicu i ušla je preko jednog borilačkog sporta. Znači, preko borilačkog sporta je ušla unutra, imala je vezu pre toga 9 godina. Inače, devojka je pravi spartanac, sportista, završila pilotsku školu, znači, neverovatna ličnost, fakultetski obrazovana i tako dalje. 9 godina je bila sa svojim dečkom i želela je da se, vrlo brzo je trebalo to da se ozvaniči. Ona je ušla unutra, kada je pokušala da njega uvede, on je odbio, video je tamo šta je te, oni su raskinuli, ona je uvela svoju rođenu sestru. Rođena sestra je ušla unutra, udala se preko svog gurua, ali oni žive u celibatu pre braka. I rukovodstvo im određuje bračne partnere, koje je dovoljno i tako se venčavaju, znači, bakte, to je sledbenici. I ona se odjednom, nekim čudom proviđenjem, ona se trgla odatle i ona je žela, međutim, ostavila da ja njoj dajem ruku, ona daje ruku, ona pere ruku posle toga dugo. A kada smo dolazili... Preuzela negativnu energiju. Kući, ne, da, kod nje kući, ona nam daje kese da stavljamo na noge, da ulazimo. Sedi se na najlonu, znači ima neku, valjda posvesno ona želi da spere sve te godine. I sad ona posle svih tih godina, znači definitivno ostavila traga, ona želi da se taj dečko njoj vrati, koji je pre 9 godina raskinuo s njom, koji inače sad ima ženu, ima 2 dece, ima porodicu, svoj život, sestra njena i ono, inače stan, njihov veliki stan u centru grada kod Kalenić pijace, je prepisan na Vaishnavsku zajednicu kada su roditelji umrli i tako. Uglavnom se to radi neke imovinske koristi. A šta je s tim gurima? Oni se predstavljaju kao neka polubožanstva. Da li ste upoznali nekog? Kako da nisu? A ispričajte nam kako oni izgledaju, kako se ponašaju. Kako? Pa za moje pojmove veoma smešno, međutim, oni imaju dosta njih koji ih prate, koji ih stvarno ih toliko favorizuju da... Međutim, treba se uzeti u obzir da se mnoge manipulativne tehnike koriste da bi u tim stvarima. Znači, joga se veoma zloupotrebljava, meditacija se zloupotrebljava. Treba imati uvek u vidu da timovi ljudi, psihijatara, psihologa, sociologa,
rade za njih, osmišljaju te tehnike kojima se oni bave. I vrlo su vrlo uspešni, vrlo su uspešni i nažalost vrlo su bogati. Vrlo su bogati jer kod njih čovek je samo broj. Kompletna ličnost njihova se svodi isključivo na njihov interes. Dobro, sad dolazimo do tog pitanja, odakle njima toliko novca i stručnjaka. Ko stoji iza svega toga? Da li je možda to neki plan zapada, istoka? Jeste, jeste. E sad, treba neke stvari, treba... Postoje, 1945. nastaje New Age, novi svetski poredak, koje je napravila Alisa Bailey. Alisa Bailey, dosta interesantnih, da ne kažem čudnih stvari ima o njoj, Alisa Bailey je 22. napravila izdavačku agenciju koja se zvala Lucifer Publishing. Do 23. četvrte se ta preimenuje se u Lucis Trust. Ta organizacija je sada savetodavno telo Ujedinjenih nacija. To živa istina, znači nema priče. Ujedinjenih nacija koja otvoreno deluje, znači, satanistički, mada ne stavlja to u prvi plan, ali evidentno je da su satanisti, znači nema tu šta. Naprimer, u zgradi Ujedinjenih nacija, to verovatno niste znali, postoji soba njihova za meditaciju ili molitvu, nekim njihovim, gde oni uvode ljude, znači, veoma su bitni u Ujedinjenim nacijama, Lucy's Trust, veoma, veoma bitni. Lucy. Da, oni su samo preimenovani, ajde toliko javno, da se toliko javno ne deklarišu. Alisa Bailey je imala svog demona koji se javljao, zvao se Djavol Kul se zove, on je kao kad je bila na Tibetu, on je ušao u nju i on je 30 godina delovao kroz nju. Alisa Bailey je inače veliki obožavac Helene Blavatske, i njene teozofije, i Štajnerove antropozofije. Čuli ste, znači, za to. Da, i naravno, Alistera Crowleya, koga drugog. Novi svetski poredak. Sve ove sekte, koje mi pominjamo, sve organizacije, to su izvidnice, prethodnice novog svetskog poredka. Novi svetski poredak je taj koji kroji kapu sveta. Bukvalno, ali istinito. Uverio sam se u to više puta, sa mnogo ljudi sam, veliki ljudi sam razgovarao o tome, je to istina. Ne priča se mnogo javno o tome, ali da, to je istina. Evo, vrlo zanimljivo, toga smo se sad dotakli i nastavit ćemo, pa ćemo se vratiti malo nazad opet na neke sekte, ali to je vrlo interesantna tema, pa nam recite na koje sve načine oni deluju, koje su oblasti delovanja novog svetskog poretka. Znači, jedna od njih je religija. Pa vidi ovako. Osnovni cilj novog svetskog poretka je brisanje razlika među religijama. Znači, bit će jedna religija na svetu. Bit će jedna religija. Kao što u iluminatima, recimo, ili u masonima, sede zajedno ljudi koji sebe smatruju hrišćanima, ljudi koji se bave veštičarenjem, satanisti, pseudohinduisti, itd. Znači, brisat će se jasna razlika među religijama i svi će pripadati jednoj religiji. Brisanje nacionalnog identiteta. To ne smemo da postoji. Toga smo svedoci. Znači, brisanje toga, a pravljenje jedne svetske vlade, što se i dešava, nažalost, jedne svetske vojske i policije, sve će to biti u rukama jedne organizacije, jedne osobe, u stvari. Da li to možemo nazvati osobom ili... To je cilj. Međutim, oni se predstavljaju kao, pored ostalo, kao borci za vrlo čudne stvari, vrlo perfidan nastup ima, kao borci za očuvanje životne sredine, kao borci za zaštitu životinja. Sve ono što uništavaju. Sve ono što uništavaju. Kao borci za jasno mišljenje. Mnogi life coach. Jednakost polova. Jednakost polova. Bravo. Rodna ravnopravnost. Gej brakovi. Sve ono što su uništavaju. Abortusti. Sve to što je populacija na zemlji mora da se definitivno steše. To je priča koja traje više stotina godina, a koja potiče odatle i koja, nažalost, radi.
Ono je meni, jedna stvar mi je vrlo interesantna, to je da broj belaca drastično opada, dok broj hispanoamerikanaca, afrikanaca, arapa, drastično se uvećao. Da li je možda to povezano? Ne znam, stvarno, ne znam. Jer, naravno, arapima, to jest muslimanima se ne propagira toliko ta rodna ravnopravnost, abortusi i tako dalje, koliko se to propagira nama. Ne znam, mislim da su i oni, ugroženi isto kao i mi, mislim da je svako živo biće, mislim da je to veoma, veoma uzelo zamaha i da je krajnje vreme da prestanemo da razmišljamo kao jedinke, da počnemo razmišljamo kao narod, možda čak i kao vrsta, verujte. Jer ovo vodi samo na jednu stranu, samo na jedan put. U kom stadiju smo mi sad na Balkanu, pre svega u Srbiji? Balkan se dobro drži, Srbija se još uvijek dobro drži, zato su i toliki naleti na nas. Osnovni njihov cilj je uništenje najjače ćelije, to je porodica. Njima, recimo, prvenstveno rade na razbijanju u porodici. Naprimer, evo šta vam je cilj svetskog poretka. Kaže ovako. No, New Age. Porodica je sebična. Decu zadržava samo za sebe. Ta deca pripadaju svima. Ne porodici. To su i neke... Znači, druga stvar. Decu treba odvajati oko 6-7 godina od roditelja, gde će se školovati, gde će se školovati u internatima, gde će biti zajedno, gde će ono. Mnogo sličnih stvari, znači, ima kao što je, recimo, Pol Pot pravio u svojoj državi Kampući. Mnogo tako. Šta se tu dešava? Ma, to je Pol Pot. On je vratio zemlju u kameno doba, znači, bukvalno vratio. Mislim, ovo sam rekao... Pol Pot je jedan zlikovac koji je napravio užasnu stvar. Znači, nema šta, nema veze s tim, nego kažem da su oni upravo decu odvajali od roditelje, terali decu da izdaju roditelje, da izdaju čak i da likvidiraju svoje roditelje. To je Pol Pot radio. Da li se to dešavalo? U Kampući, da. Kako Crveni Kmeri, kako da nije. To se dešavalo kraja 70. godina prošlog veka. Jeste. Ja to sam dao samo kao primjer. U Americi je vrlo popularna sekta Scientologa koju mi vezujemo za Toma Cruisa, koji je možda njihov prvi ili drugi čovek u organizaciji. To je sekta za, da kažemo, elitu i vrlo malo informacija dobijemo i skoro da ništa ne znamo o njoj. Da li ste vi možda malo više upućeni u njeno delovanje, njenu istorijat? Ma, jeste. To je Scientološka crkva, kako opet oni sebe nazivaju, je veoma, veoma jaka. Veoma jaka u Sjedinjenim Američkim Državama, odatle i dolazi, znači imaju svoje ogromne zgrade, ogroman priliv novca, znači neverovatne su te zgrade na Manhattanu, u Brooklynu, u Bronxu, znači to je čudo. Nju je osnovo Lafayette Ron Hubbard, koji je inače, što je vrlo zanimljivo, bio pisac naučno-fantastičnih romana. I njegova krilatica, to je on izjavljivao, ako hoćeš da zaradiš svojih prvih milion dolara, kaže, osnovi svoju religiju. Ron Hubbard je takođe fasciniran Alistairom Crowleyom. I kroz njegove, znači, kroz pravila, kroz njegove citate, kroz njegove izlaganja vidimo da je dosta iz knjige zakona se prelilo u tu istu Scientologiju. Radio sam sa nekoliko, dece, mislim, mladih ljudi, naših Amerikanaca, našeg porekla, koji su bili u, da kažem, u kandžama Scientološke crkve. Scientologija je, po meni, psihoteroristička organizacija. I mogu da kažem da se najteže se izvlači, mislim, psihički se najteže izvlači neko ko je bio u Scientologiji. Oni tvrde da je svaki čovek ima svog tetana. Tetan je nešto, daj mene, duša, recimo duša, i tvrde da bi postao operativni tetan, OT, mora da se izvrši čišćenje od engrama. Znaš šta su engrami? Engrami su
iskustva, sve ono što je čovjek naučio dok nije ušao u Scientološku crkvu. Znači, oni bukvalno brišu memoriju, brišu pamćenje, brišu sve ono što je naučio od svojih roditelja, od škole. I kada je on čist, oni ubacuju svoje podatke. Znači, bukvalno ga kodiraju. Bukvalno ga kodiraju. Znači, čiste mu memoriju od pre i ubacuju sve svoje. Što se tiče toga, zbog toga, Scientolozi izuzetno mrze psihijatre. Smatraju psihijatre, da su psihijatri svo zlo ovoga sveta doneli, jer oni bi želeli da zauzmu mesta tih psihijatara, bilo više tih protesta, kad Scientolozi protestuju protiv psihijatara. E sad kažeš, Tom Cruise, ne samo Tom Cruise, i njegova žena Nicole Kidman, bio Elvis Presley, John Travolta, i mnogi poznati ljudi, pa nije, na primjer, osnovni kurs, polaznički kurs, znači prvog stepena košta $3000. $3000. A slagaću te, da li onaj zadnji kurs oko 500.000 dolara. I mnogi plaćaju, mnogi pohađaju te kurse. E sad, Ron Hubbard tvrdi da je taj put samospoznaje prošao Isus Hristos. Samo da je Isus, postoji 27 stepenika kod njega, Isus je stigao do 21. stepena, a Ron Hubbard do 24. Znači, Ron Hubbard sebe stavlja ispred Isusa Hrista. Njegova nauka koja prati to, zove se Dianetika. To je njihova nauka, njihova Biblija, to je sve. I sad, interesantno je da ti ljudi koji su bili unutra, da ih se pitate sad koja je godina, oni će vam reći 69. Zato što računaju vreme, kao isto malo pre sam pomenuo Pol Pota, kao i kod njega, računaju vreme od nastanka Dianetike. Od nastanka Dianetike, od nastanka Scientološke crkve. Stoliko, mislim, normalnom čoveku će da vređe inteligenciju u to njihovo učinje. Ovako ide, bio je neki pre 75 miliona, kralj galaksije, neki Ksenu, koji je ne znam koliko 180 nešto miliona ljudi zatvorio na zemlju i pustio vulkane, tu pobio ih, i onda su ti njihovi tetani, to je duše, su dezorijentisani. I on je sada tu da ih sve vrati na svoje. To su oni, ako vidite što rade reviziju, vraćaju ih u prošle živote, vratit će ih pre da vide 1000 godina nazad, dve njihove, znači, veruju takođe u reinkarnaciju. To je tipičan sinkretizam, znači, mešavina svega i svačega ima unutra, ali po meni psihoteroristička i vrlo po razum normalnog čoveka pogubna sekta. Ali, recimo, u Nemačkoj su zabranjeni, apsolutno su zabranjeni, zato što su tamo su kvalifikovani kao komercijalni kult, što oni to i jesu. Neverovatno bogata organizacija. Negde sam pročitao da oni, naravno, za novac dobiju neku knjigu znanja, da oni dođu, zatvore ih u neku biblioteku i tu čitaju, na primjer, o nastanku ljudske vrste i o tajnama vanzemaljskog uplivanja na... Da, pa taj kralj Ksenu što sam ti ispričao. Da li je to to? Jes, to je to. Ma gomila glupost, pa kažem ti da je bio, i to ne pretrano uspešni pisac naučno-fantastičnih romana. To je samo u njegovoj glavi mogu se izraditi takva priča. Međutim, na tu priču su naseli milioni ljudi širom sveta. Milioni ljudi. I mnogo ljudi su završili kako ne treba da završe. Znači, veliki procenat ludaka, veliki procenat čak i samoubistava i svega. Jer čoveku se, kažem, totalno se, da bi bio clear, kako to oni kažu, brišu mu se ti engrami. Engrami, rekao sam, to je sve. Sve što je čovek naučio do tada. Sve mora da se očisti da bi mogao da prihvatiš Dianetiku i da prihvatiš Scientologiju. Znači, sačuvaj Bož. A da li deluju kod nas u Srbiji? Da, ali manje. Još što nemamo pare, smo opet, znaš, kako bi rekli narodski, namazaniji smo mi malo za takve priče. Evo, dotakli smo se sekta u Americi. Što je sa mormonima? Oni često imaju svoje kandidate na vrlo visokim pozicijama. Pa jeste, ali nisam sa njima mnogo imao posla. Uglavnom, ne volim da pričam o tim organizacijama s kojima nisam. Sekta, definitivno, ali nisam s njima imao mnogo dodira. Imate neku interesantnu priču što tiče, eto, naših ljudi koji su živjeli u Americi, upali u razne sekte? Kako nemam. Pa sad opet treba, ima stvari koji ne mogu da pričam, ljudi ne žele da ih imenujem, da se iznosi uopšte, a kad bi rekao,
Znalo bi se, što se tiče, sad uskoro idem, isto imam jedan slučaj, pa će verovatno verovatno će biti nekoliko serija predavanja po SAD-u, pa ima dosta priča, ljudi koji su upadali u satanističke organizacije, ljudi koji su upadali u Jehovine svedoke. Evo recimo, a to Jehovini svedoci su dosta aktivni na području Srbije, pa možete nam reći nešto o njima i možda pre svega malo neke lične priče ljudi. Jehovine svedoci su sekta pseudohrišćanskog tipa, ali sekta koja je nastala polovinom prošlog veka. Znači, moramo da napravimo jasnu razliku. Postoji apostolsko prijemstvo. Kako razlikujemo crkvu od sekte organizacije? Apostolsko prijemstvo, to znači da je Isus Hristos imao svojih 12 apostola. Tih 12 apostola, on je njih rukopoložio da oni mogu da šire hrišćanstvo i da rade. Njih 12 apostola su imali svoje đakone, svoje episkope, oni opet svoje sledbenike. I to je neprekinuta nit koja traje do današnjih dana. To se zove apostolsko prijemstvo. A kako će jedan Charles Taze Russell, koji je polovinom prošlog veka, gde njemu nit sa crkvom? Znači, ne može nikako sebe... imaju, znači, dosta, znači, u najmanju ruku bogohulnih priča. Naprimer, Isus nije umro na krstu, nego je obešen, znači, obesili su ga. Onda, naprimer, umire im najrođeniji. Oni krv ne daju, smatraju da je duša, neće da primi krv, smatraju da je duša u krvi. I sad, ne daj Bože, da oni prime nekog krv, nekog nevernika ili tako nešto, znači duša. Duša je u krvi. Onda ne priznaju Bogorodicu, ne priznaju svece, krst nikako, ne priznaju ikone. Oni su više puta su omanuli, da li 1870 i neke, i 1914. su prognozirali Isusov drugi dolazak na zemlju. I oba puta su omanuli, onda na kraju su rekli, Isus je tu, ali je nevidljiv. Znači, gomila gluposti. Imali smo sa njima puno. To su oni su izuzetno su napadno dosadni. Uglavnom idu u paru, fini, kulturni, znači, sređeni. Stiraju Bibliju. Da, ali Novi Zavet. Tvrde kako će doći Armagedon, to je smak sveta, kako će na zemlji preživjeti samo 144.000 Jehovinih svedoka. Naravno, i ti mrtvi koji su umrli, a bili su, pripadali su jehovistima, oni će ustati i tada će Jehova, oni čak i pogrešno nazivaju to ime, nije ime Jehova, nego Jahve. Znači, svezat će Lucifera, ostavit će ga dole i tada će oni živjeti u raju na zemlji. Što se tiče slučaja, imao sam puno, evo, na primer, evo jedan slučaj jednog viđenijeg čoveka, naravno, ne mogu ga imenovati, koji je imao veliki problem s alkoholom. Znači, da li sam to pričao već, nego nema vez. Niste. S alkoholom imao problem i postoje vrlo nasilan kada popije, maltretiraju ukućane, ženu, decu, sve ono. Pojavila se njegova sestra, s kojom on, interesantno, 20 godina nije, zbog nekih imovinskih razloga nisu govorili. Sestra je došla, sestra mu je bila u Austriji. Vratila se i kaže, ajde, pomoću ti ja da prestaneš da piješ, ima ljudi koji te vole, ima ljudi koji... Glavnom, oni su njega izlečili. Ne prestao da bude alkoholičar, ali vrlo bitna pojedinost da je njegova sestra član Jehovinih svedoka. Dugi niz godina, tako da su oni ukratko, pre nekoliko godina, kompletna imovina njegova, znači stan, vikendica, sve je prepisano na zajednicu Jehovinih svedoka. Znači, to oni uglavnom idu i, recimo, žena je sama, udovica je, suprug je umro, ima stan. Oni ju ubeđuju kako će onda ustane, ako ona priđe pravoj veri, da ono, automatski, kroz vreme, baka je verovatno usamljena, oni idu na to, druže se, pomažu, je ovo ono, baka im ostavlja stan, tako da su neverovatno su bogati. Neverovatno. Uglavnom, sve je to imovinska korist tiče njih. Vidio sam jednu podudarnost. Spomenuli ste tih 144.000 Jehovinih svedoka. Taj broj se isto spominje u nekim New Age religijama, gde oni pričaju kao da je potrebno otprilike 144.000 nekih prosvećenih da bi se čovečanstvo... Tako je. Uglavnom je to ta cifra i uglavnom, kao što sam rekao, mislim da sam rekao malo pre, da
sve su to izvidnice, prethodnice i od novog svetskog poretka. Sve te sekte koje se ubacuju ovde, znači, to je jedinstveni im je cilj. Znači, znate kako, oni nastupaju odvojeno, ali deluju zajedno iz iste baze. Ista baza, to je novi svetski poredak i New Age. To je ista baza. Oni toga nisu svesni? Pa, to članstvo ne. To je članstvo, da kažem, žrtve, to nije, ali to je toliko evidentno, to je toliko jasno da ne može jasnije da bude. Sveštenici New Age-a su takozvani life coachevi koji su i kod nas postali relativno popularni. Sad, ti life coachevi, ja sam imao na nekim televizijama, sam imao suočenja sa nekim tim life coachevima. Vidite ovako, to sam malo pre rekao. To oni zapravo rade. U Americi, znači, rekao sam, ogromna degradacija duhovnosti. Kad, da li vama treba life coach koji će te naučiti kako da živiš, kako da misliš, naučiti majku kako će da se porađa, kako će da gaji dete? To smo sve, to sve mi imamo prirodno urođeno u sebi, to zove instinkt. Boravkom i životom po tim zemljama, tu se negde briše to i to se gubi. To se gubi i zato, rekao sam malo prije, zato oni postaju lak plen tih life coacheva koji su uglavnom zlonamerni, koji želi da sebe pribave imovinsku korist. Umeju da budu slatkorečivi, umeju da uđu pod kožu i ovaj... I to je to. Šta zapravo oni uče? Mislim, evo, prosječan Srbin, velika kad dođe neko da nam kaže ti trebaš ovako da radiš, ovako da misliš... Velika, pa znam, da li može neko te nauči da misliš? Velika lepe, znači uče te od... Kako ćeš da se ponašaš, kako ćeš da hodaš, kako ćeš da misliš, kako ćeš da vaspitavaš decu, kako ćeš, ako si javna ličnost, da nastupaš u javnosti, kako ćeš da raspodeliš svoje vreme, šta ćeš da radiš u slobodno vreme. Znači, apsolutno, ma po meni, znači, to je sve vodi ka totalnoj, kao u Orvelovoj 84. Kao veliki brat, znači. Totalna kontrola da u svako doba... Da u svako doba se zna da niko ne može da razmišlja svojom glavom, da niko ne može da proizvoljno izvodi postupke, nego kako mu neki veliki brat zapoveda. Da se dotaknemo malo toga, u Kini za par godina predviđaju uvođenje softvera širom zemlje, iako su već uveli kamere, da će se svaki akt ljudi posmatrati. I recimo da ja na ulici pljunem ili iskažem neko nedolično ponašanje, će mi sankcionisati da neću moći da putujem ili ako skupim dovoljno broj negativnih poena, jednostavno neću moći ne se zaposliti. Sve ide ka tome. To je bilo na N1 televiziji, inače... Civilizacija ima dosta svojih prednosti, ali neverovatno velikih mana. Neverovatno velikih mana, jer... Šta je to što imamo? Možda ono čipovanje? Pored ostalog i čipovanja, i čipovanje, i pored ostalog, i čovek neće imati pravo na privatnost, na nijednu vrstu intime. Idemo ka tome, definitivno idemo ka tome. Da li smo 5 do 12? Dokle smo stigli? 3 do 12. 3 do 12. 3 do 12. Evo malo skačemo s teme na temu. Spomenuli ste veštičarenje, pa to je nešto što je dosta popularno i kod nas. U Engleskoj pogotovo, oni baš negoju tu tradiciju Vika. Pa ta religija se zasniva na... Pa takođe, to takođe spada u red satanističkih organizacija, mada oni kažu da veštica prati prirodu, kako kažu da je čuvar prirode, i oni su uglavnom ima kod nas došli tih organizacija po istočnoj Srbiji, znači Homolje i tako to, kojima je glavno božanstvo Muma Poduri, šumska majka, koja se, znači, takođe, seksualna energija je glavna, bave se vrađbinama, bave se, kako oni kažu, belom i crnom magijom, mada po meni ne postoji ni bela, crna magija, sve to crna magija. Sve je to crna magija. Mislim, nemojte misliti vi kad kažemo magija, da gledamo ove što se pojavljuju na televiziji. Proroci, proročice, to je glupo, zbre. Ta nedefinisane polne, nemam pojma šta je to. Magija je okultizam. Okultizam, sama po sebi reč, okultu znači nešto tajanstveno. I okultizam prati kako neke, recimo, duhovne stvari mogu da deluju na čoveka i na prirodu. A magija je kako pomoću nekih tajanstvenih postupaka ili ti obreda možemo da delujemo, neke tajanstvene sile mogu da deluju na čoveka.
I služe se s time, ne bi li to uspelo. To su razni amuleti, razna emajlija, razni talismani kojima se oni služe. Vika je organizacija, veštiči organizacija, ali kod nas ima dosta tih drugih organizacija koje možda i ne pripadaju Viki. Veštičih. Da. Bave se vražbinama, bave se magijom i mnogim svako stvarima. Svako zna ljude koji idu kod vračara, maltene svaki kraj ima svoju vračaru. Jest. Možda nam opišite šta one zapravo to rade, šta znači to kad liju olovo ili kad baju. Da li znate neki slučaj da su vam se ljudi žalili? Ma jesu žalili se, ali to je uvek su bili prevareni za pare. Ja mislim da one isključivo rade. Ne kažem, ne isključujem postojanje nekog ko možda stvarno nešto zna, ali to sigurno nije javno eksponirana ličnost. Oni rade na reakciju. To je sve samo što je karikirano, kao ovaj naš, kao tarot. Što je bilo. Znači, oni rade na reakciju, ljudi su naivni i veruju i to je to. Ja ne verujem u neki taj učinak. Mislim da je to... A šta je s astrologijom? Tarot je sastavni deo svih okultnih društva. Šta ja znam za astrologiju, ne bih se tu nešto izjašnjavao. Komplikovana tema. Komplikovano, jako komplikovano. Neki smatraju naukom, neke... S ove strane možda postoji, recimo... S jedne strane da ljudi koji su rođeni, recimo, pa sa aspekt vremena, aspekt ovoga, onoga, da budu slični, pa postoje neke zajedničke osobine. Šta znam, moguće tu ima negde istine, ali ne bi to, numerologija, takođe, to je jedan, takođe nešto što ne treba da se radi, tarot, takođe, ne treba nikada, jer tarotom se prizivaju neke sile koje baš i nisu za prizivanje. Znači, sve to smatram nečim lošim i... Imali smo na... da kažem, televizijama sa javnom frekvencijom, gostovanja raznih istrivača đavola. Da. To ulično u nekim emisijama, da ne imenujemo, su pokazivali narodu kako se to radi. Šta mislite o tome? Oni ljudi sad stvarno padaju u trans. Mislite ono na kojim televizijama? Na... To je bilo na Happy, na Pinku, ne znam. Nisam to gledao. Niste? Ne. Ne, ozbiljno nisam gledao. Istrivač đavola baca u trans određenu devojku, ona pada, on čita molitve, pomera demona iz, ne znam, iz glave u ruku, govori mu neke zapovesti kako on izađe, sve to teatralno na baš... Nisam to gledao, tako da ne mogu da komentarišem to što se tiče isterivača egzorcista, mislim da crkva to uspešno radi. I da neko kada ima problem sa tim, kada misli da ima problem, treba se obratiti njima, svojoj matičnoj crkvi. A... Što se tiče ovih samozvanih, Van Helsinga i ovih, ne znam, stvarno ne znam. Evo, mi govorimo baš o tim demonima kroz celu emisiju, okultizmu i tako dalje, i može se stići stvarno neki dojam da to na nekom nivou stvarno postoji. Šta vi mislite i da li je to neko biće koje mi mu zovemo đavo? Ovako... Iznad svega toga. Ovako, đavo... Ko vodi cirkus. Aj sad, da ne pretera malo, najveći njegov trik kada je da ubedi ljudi da ne postoji. Neka takva energija definitivno postoji. Naravno da postoji. Kad postoji ona dobra strana, tvorac, naravno da postoji i ova druga strana. Tu nema priče. Postoji, definitivno postoji. Kako izaći iz sekte? Zavisi. Ne postoji kliše. Ne postoji kliše, jer stvar je sve to individualno. Zavisnosti od sekte, zavisnosti od količine vremena koje je neko proveo tamo, zavisno od ličnosti žrtve koje je unutra, zavisno od okolnosti, mnogo aspekata tu ima. Znači, pitanje je kako. Prvo, postoji fizički deo, znači kada se on treba ubediti ili šta znam da on izađe odatle. E, posle toga sledi, ukoliko su, recimo, saentolozi u pitanju ili... neki jač, pseudo, ma je, kod svih mora da se dugo radi pod njim, da psiholog ili psihijatar radi sa njim, da bi on izbacio to iz glave. Kad govorimo o saentologiji, taj postupak traje jako dugo, to je neverovatno. Njima je skroz sve izbrisano. To je neverovatno. To je kao da učiš dete iz početka nešto. Gledao sam svojim očima. Kao da učiš dete iz početka. Kakav je, da kažemo, procenat vaše uspešnosti? Ja nije moje da to pričam. Zovu me ljudi. Mislim da kažem, trudim se.
Ima slučajeva koji ne mogu da se reše, a ima mnogo slučajeva i kad ljudi obraze da imaju veze sa sektom, nema nikakva neka bolest, neka demencija, šizofrenija ili tako, a oni su ubeđeni da je njihov voljeni i da je u sekti. Međutim, nije uvek sve sekta. Nije uvek sve sekta. Ispričajte nam jednu priču, možda, kada ste bili, da kažem, neuspešni u vašem nahođenju da nekog spasite. Pa ne, ima tu bolnih stvari, ima tu stvari kada smo tražili dečka koji je izvršio samoubistvo. Znači, a mi smo ga tražili danima. Međutim, nekako sam osjećao da nije živ kada sam... Evo, ovako je to bilo. To je bilo... Bio je momak sa svojih 14 godina. 14 godina i bio je dobar đak i popustio je u školi, počeo da kasnije dolazi kući i nije ga bilo nekoliko dana i zove mene, ja moj prijatelj, inače funkcionar policije, kaže da li mogu, otac njegov je, njegov prijatelj takođe, bivši kolega njegov, da li mogu da, hajde. I sad, daj da vidim te stvari, otišao sam u školu, mislim, ne ja, moj kum Ljubomir, profesor Pavle Kovačević, koji smo radili zajedno, radili smo taj slučaj, razgovarali i sad, to dete je neverovatno lepo crtalo. Govorim crtalo, znači jasno je da je mrtav, da... I ostavio je strip za sobom. Strip od šest crteža. Prvi crtež, dečak ide. Dečak predstavlja njega. Drugi crtež, dečak ide. Treći, još uvek hoda. Prolazi, znači, neke šume. Treći crtež, dečak se penje na most. Znači, ovako kako je most, a neverovatno, znači, bi umetnik, penje se na most. Četvrti crtež, dečak gleda, znači, ptičja perspektiva vodu, gleda u vodu. Peti crtež, dečak skače u vodu. Znači, udara noge mu vire. Šesti crtež, Bafomet isplivao odatle, znači demon, i piše Transformers. Odmah mi je bilo jasno šta je to, mislim, kad sam to ugledao, ali ajde, ne možeš ni da kažeš šta je tako. O tom jednom čoveku su dolazili razni vidovnjaci koji su govorili, dete ti je to i tamo uzimali čoveku novac. Užas. Užas. Ja ne znam odakle duša tim ljudima da tako nešto, kad je takva situacija, da tako nešto radi. Uzimali su mu novac da mu nađu dete, međutim, mi smo ga tražili, videli su ga ovde, videli ma kako. Posle mesec i po dana, telo je isplivalo, deo zapetio se u Trske kod Konstanca, Rumunija, tamo na granici do Crnog mora je stigao, znači iz Dunava, to je bio Pančevački most. I to je užasno, znači. Mi smo tražili dete, imao još dva sina, i gledaš tragediju jedne porodice. Gledaš tragediju jedne porodice i gledaš nadu tim ljudima koji misli da im je dete živo. Nažalost, nije. Samoubistvo je, možemo reći, vrlo često u današnjim danima. Pogotovo u zapadnim zemljama, na primjer u Japanu, kažu da skroz je normalno proći ulicom i samo čovek padne ispred vas. Ali to je deo njihove tradicije, ta sepuka, taj harikiri, to je drugo, ali mi je nešto... Ali i na zapadu, pa i kod nas, zašto se ljudi sve češće odlučuju na takav korak? To je već, to su druge priče, to je situacija u kakvoj smo, to je beda, tu je ovo, ali dosta ljudi su, zahvaljujući uticaju raznih sektnih organizacija, rešavali samoubistvo, i to nemo samo satanistički, da je to doktrina. Da se oni, razumeš, ubijaju kao što su bili darkeri, recimo, 80-ih i dalje, da to kažu verno satani. Ne, ljudi koji su bili u nekim pseudo-hrišćanskim sektama, ljubav, mir, Bog, Isus, kvrcnuli. Ema, kraj. Kada je vidio šta je radio tolike godine, gde je potrošio, gde je, a ima tu i straha od njih. Naprimjer, u Scientologiji, pošto smo pričali njoj, da se dotaknem toga, a onaj koji izađe iz Scientologije, umreće u neopisivim mukama, jer je tako Ajvaz rekao. Koji bre Ajvaz, bre, kakav Ajvaz, šta je to Ajvaz? Mislim, glupost, ali nevjerovatno kako on sa tim pričama uspeva drži toliki broj ljudi, da ih drži, nevjerovatno. Ali funkcioniše definitivno, tako? Da li se deca kradu u Srbiji? Ima toga, naravno da ima. Ima krađe beba, sad opet bih rekao nešto.
Sam je u jednom mojoj knjizi sam opisao, dosta tih ljudi, znači, ja sam imao, nuđena mi je saradnja sa jednom gospođom pre koja je tražila te bebe kao ih nalazila. Znači, ajde odmah da se ogradim, definitivno su se dešavala neke krađe odmice beba u porodilištu, to je nemino, ali je mnogo dece i umrlo. Znači, nisu sva, i sad traže, najlakše je manipulisati ženu koja želi da joj dete živo, a nije. I ja sam imao razgovore sa takvim, mislim, slušao sam, video sam pomoću kojih stvari ta žena traži tu nestalu decu. Vračare, vidovnjaci, mislim, to je smeh. Da čujete priče koje im ona pričala, to je da ja sam plakao od smeha. To su toliko naivne priče da to nije normalno. Međutim, jadni ljudi su nasedali na to. Ali deca se definitivno jesu krala, kako da ne. I štiče, čak se, znači, u Americi i zapadnim zemljama se upozoravaju se na medijima ljudi da svoju decu 31. oktobra na Halloween ili Noć veštica da čuvaju. Jer može doći do toga. Može doći do otmice deteta i da dete posluži kao žrtveno jagnje. Bukvalno, jer to i jeste o tome. Pa evo, šta se radi sa tom decom? Gde? U Srbiji, u svetu. Kako završavaju deca? U Srbiji, ovo što pričamo, ta deca koja se kradu, ako to misliš u porodilištu, prodaju sa drugim porodicama. Jer šta ti ja znam. A verovatno se neko dete i stavlja na žrtvu. Jer to je pre satanizma, znači to su paganski rituali. E sad, mi te paganske rituale možemo poistovetiti sa satanizmom. Jer sva ta božanstva koja su bila Set, Atan i slično, šta je to nego demoni? Šta su to nego demoni? To su demoni. Znači, nema priče. I njima se žrtvuju. I dosta toga je ostalo nama i dan danas te tradicije. Znači, klanje jagnjeta na ploči i tako dalje i tako. Šta je to? To znači žrtvovanje. To je klasično žrtvovanje. Da, kradu se deca, definitivno. U Britaniji, otprilike, čini mi se da 50.000 beba nestane svake godine. Ono što je interesantno za tu zemlju jeste da je izbio jedan pravi skandal kada je jedna devojčica dala intervju u kojem je opisala kako sveštenici koji su štićenike tog jednog sirotišta zlostavljali seksualno. To su uglavnom bili dečaci i devojčice, a takođe još šokantnije što je ona našla navodno ostatke beba u tom sirotištu koji je pri crkvi. Šta mislite o tome i da li je crkva umešana u tako nešto? Pa ne znam da li je generalno crkva kao crkva, ali verovatno ima pojedinaca koji rade tako nešto, pa ne treba zaboraviti, mislim, da ponovim unapred, ne možemo mi sad, kad govorim, evo, da damo primjer naše crkve, ne možemo mi po Pahomiju i Kačavendi da satanizujemo našu crkvu, nema šanse, ima pojedinac. Ne treba zaboraviti da su, recimo, čak i iluminati nastali od jednog jezuitskog sveštenika. Znači, to nema priče. Odvajaju se ljudi. Ti skandali se najviše vezuju za katoličku crkvu i... Da, i većina... Pogotovo pedofilije koje... Da, definitivno. A sad, što se tiče toga, moguće da je neko kao pojedinac. Da je neki pojedinac, neki, znači, sveštenik, biskup ili šta ti ja znam, da se bavio tim. Jer nije to retkost, ima toga puno. Možemo reći, jedna teorija od zavere jeste da sam papa služi nečastivom. Šta mislite o tome? Pa ima se ono slike hola koji podsjeća na demona. Ne znam. Ne znam, stvarno nisam to proučavao. Nisam se bavio s time. Zašto? Verovatno imamo... Ne znam. Može biti. A da li možda ateizam predstavlja neku mnogu novu, da kažem, posebnu vrstu manipulacije? Jer ateizam se takođe danas mnogo populariše kroz striktno naučni princip kao ismejavanje vernika i tako dalje. Pa i to je deo novog svetskog poretka. I taj ateizam, to što ti govoriš, to nije ateizam. Ateizam je odbijanje da se veruje u Boga, ali ne ismejavanje toga, svako imam pravo da veruje što hoće. A to što kažeš, to je eretizam. To je ereticirat. Tako da većinu tih kvazi religija, to je sekti, ne možemo ih zvati, ili kad kažu mi smo ateisti, ne, niste, vi ste eretici, kao govorimo recimo o nekim ateističkim satanističkim pravcima. Satanizam kao filozofija, jer toga ima puno takođe.
Nema tu filozofije, prijatelju, nema tu nikakva filozofija. Ili jesi ili nisi, znači kraj je. Evo moram se vratiti na tu pedofiliju. Pre par dana je izašla vest kako je milijarder Jerry Epstein, koji inače prijatelj Trumpa, Clintonovih, britanske kraljevske porodice, uhapšen zbog pedofilije, a potom nađen mrtav. Navodno izvršio samoubistvo, ali to je dosta povezano takođe sa vešću da je skinut veo tajne sa njegove istrage. Tako da neki od podataka koji su iscurili jeste da je on u Jugoslaviji, znači jednu našu sugrađanku, kupio dok je bila devojčica i koristio kao seksualnu robinju. Bo nisu znao. Niste? Ne. Blitz kurir, evo danas. Nisam to pročitao, pa onda i jeste, definitivno. Znači, koji krugovi društva su umeštani u pedofiliju? Da li govorimo o show biznis, crkvu, politika? Pa ja mislim da svuda ima tih bolesnika, tih pedofila, znači svuda ima, svačega ima. Svuda ih ima, znači ne možemo kategorizovati jednu grupu ljudi, sad recimo ovo su kamermani, oni su pedofili, ma jok. Ima ih, znači, kako ih ima dokazalo, ima ih i u crkvi, ima ih i među političarima, ima ih i među policajcima, i među obućarima, i među svuda ih ima. Znači, to je devijacija kod ljudi, znači, to je nešto neprirodno, što on ima u sebi, i počinje to da ispoljava, ima dosta njih prikrivenih za koje se ne zna šta su. Ali uglavnom se na kraju odaju se nekom rečenicom, nekim postupkom, pogledom i to, ima ih. Da li ih sistem štiti? Pa ako ne naprave neko krivično delo, da. Jer ne možete ni znati ko je onako nije napravio nešto, neki protivpravni akt da bi vi znali da je on pedofil. Znači, ne možete znati nikako. Ima njih koji su prikriveni, recimo, i sad znam, gleda dečiju pornografiju. To je normalnom čoveku nešto nezamislivo. Znači, to je tabu tema, šta ti gledaš to? Ali on čovjek bolestan, nije on gleda to. Ali ne vrši krivično delo, ne napada decu. I šta će s njim? Da li su svetske zvezde, deo nekih okultnih, tajnih, masonskih društva? Jesu, jesu. Pa sad, naravno, to masonskih, mislim da je to ta masonerija malo više izvikana, možda čak i namerno, znači, kod nas. Masoni, baš što se tiče masona kod nas, oni su, mislim da im se daje veća važnost nego što je, i veća moć nego što oni posjeduju. Ja sam lično, znači, pre 10 godina sam bio pozvan po preporukama da priđem u jednu masonsku ložu, međutim, naravno, zahvalio sam se, odbio sam, jer to bi od mene bilo pa vrlo kontradiktorno. To je ko kad bi Martin Luther King te dođe u Ku Klux Klan. Ima ih mnogo, ali mislim da oni ne kroje kapu ništa ovde. Mislim da je to isto stvar novca i da to takođe piramidalno, to je stvar uzimanja pare. Mislim da oni nisu toliko moćni kod nas. Šta rade ti masoni? Kako izgledaju? Imaju sastanke, imaju neke rituale, sad sam ja pričao, opet ne bih nikog da imenujem. Strište nam, kako to izgleda? Buđenje iz mrtvih, pa ovaj buđenje iz mrtvih, skidaju mu povez, on ustaje i onda ga ta braća koja ga izvode, oni mu pokazuju, vidiš ovo, vidiš ono, onda on gleda svet i gleda. E sad, međutim, i u učenju tih masona, lučonoša je glavni kojim daje svetlost lučonoša, to je Lucifer. Znači, tu nema priče. Ali ja ih ne smatram, znači, ima ljudi, ne smatram ih nešto ozbiljno. Iluminati, to je pak nešto drugo. Iluminati, kao što sam malo pre rekao, nastaju negde u 18. veku, isto kad je masonerija krenula sa svojim radom. Katolički, jezuitski sveštenik, Adam Weishaupt, on ih je napravio i u početku su bili samo jezuiti, posle toga su ulazili i ovi i oni i prestalo je da... I sad i katolička crkva, pa i naša crkva ima periode kada sa njima ratu, ima periode kada prećutno ih odobi, tako mislim, ne znam. Što se tiče iluminata, iluminati su preteča svih sekti koje su iluminati. Iluminati jesu opasni i sva ona, ako gledamo, kad gledamo u filmovima, recimo, Lobanje i kosti, ona udruženja na koleđima u Americi, tu se vrbuju ljudi za iluminate i za slične organizacije, koje, i uglavnom iz tih organizacije ljudi postaju predsednici, govorimo, recimo, u Americi. E, to sve potiče iz iluminata, to su iluminati. A masoni, to su više, oni su polutajno društvo. Ne možemo kažemo tajno. Ovo je nešto drugo. A koje učenje iluminata? Pa i učenje iluminata je jako slično, znači, masoneriji. Učenje iluminata je, znači, ajde da...
pomoći svom prijatelju, svom bratu, da bi postao savršeni. Očuvanje, takođe, kao što vam rekao za novi svetski poredak, očuvanje prirode, očuvanje planete. Naučiti ljude da razmišljaju. Jako, sve su iste stvari. Znači, bilo koja sekta, bilo koja se bavi ista demagogija tu, ista priča. Znači, oni jedno pričaju, sasvim drugo rade. Sasvim drugo rade. I služe se svim, znači, svim mogućim sredstvima da bi došli do svog cilja. A cilj je po meni moć, samo moć. Znači, financijska, politička, na kraju i vojna. Znači, nema priče. Moć, samo moć. I vladati. A da li su se iluminati infiltrirali u države, crkvu, pa možda i u našu državu i crkvu? Iluminati su infiltrirani u masone, definitivno, znači onim, znači u vodećoj garnituri masona, za crkvu ne znam, nadam se da nisu kod nas ušli, mislim da ih ima u drugim crkvama, tako se priča, u politici ih ima, dajte, kako ih ima. Kod nas? Mislim da da. Jedno pitanje, možda nije lako, ali zašto naša pravoslavna crkva ne deluje jače da spreči to moralno propadanje? Kako? Malo pre sam pomenuo da naša crkva... Propovedništvo? Pa naša crkva čeka da dođeš kod njih, da dođeš, znači, u svoju kuću, što se kaže, i da se naša crkva neće ići okolo da lovi, nisu lovci na duše da love okolo ljude i da... Ali bilo koliko se obratio našoj crkvi, pokušano je da mu se pomogne, uvek je pokušano. Koliko ja znam, mislim. Ja mislim da je Einstein rekao da ne suprostaviti se zlu je jednako kao i činiti zlo. Pa možda i jeste, ali ne verujem, mislim da se naša crkva... Mislim, ne branim, ali mislim da se ima divnih ljudi, pravih pastira, sveštenika koji rade za narod. Nadamo se da će uspeti. A da li neko namerno uništava duhovnost, govoreći pre svega o našoj državi, ali možda i o državama drugim na Balkanu? Da. Pa ja kažem da smo mi, malo pre sam rekao da je osnovni cilj novog svetskog poretka je razoriti porodicu. Porodica kao osnovna ćelija društva, pogotovo našeg društva, to je kao stub. Znači, a pogledaj, već su nam dosta toga uništili. Mnogo veći, mnogo, neuporedivo veći procenat razvoda brakova. Neuporedivo veći, pogledajte koliko danas ima ljudi u 40. godinama koji se nisu ni ženili, devojaka koje se nisu davale. Svega toga ima i sve je to delo toga. Znači, bukvalno je delo toga. Nekada se, znači, ni porodica više nije toliko na ceni. Oženiću se za ovu, pa ću posle za ovu, razvešću se, idem dalje, može. Mislim da to ne vodi na dobro. Stvari treba da se popravljaju, ne odmah se menjaju. To je po meni, ne odmah se kupuju drugi. Sve dok može da se popravi, ali nekad je i ta roba bilo kvalitetnijih materijala, pa je mogla da se popravlja. Mislim, one kineske stvari, obučeš jednom, tu nema šta ni da se popravi, da se šije. To je slab kvalitet. Mislim da se to dešava sa nama sad. Koje su još oblasti delovanja sekti? Prostitucija, narkomanija, alkoholizam? Pa da vam kažem. Kako je to povezano? Prostitucija, da, uglavnom ide u satanističke sekte, gde se, ja sam imao užasan slučaj sa... Sprište. Baš sa tim, jedan grad, južnije malo, veliki grad u Srbiji, devojčica koja je tada imala 13 godina, znači 14 imalo kad smo mi došli, izvali su nas da dođemo tamo, i sad ovo je isto jedna od neverovatnih priča, i sad, ja sam to ispričao na jednoj televiziji, pa sad nema vese, evo, i majka preko centra za socijalni rad tog grada su pozvali nas da dođemo. Došli smo Ljubomir Manojlović, profesor Pavle Kovačević i ja. Otišli smo u taj grad. Majka, pa bilo je recimo neki maj već. Majka u džemperu, u badem hladno joj, drhtima drhtavicu. I sad mi se razdvojimo kako ćemo, da kažemo. I sad, mi smo pričali sa majkom, a profesor Pavle je pričao sa detetom, sa klinkom. Ukratko, otvorila, majka ima,
žena normalna, nikad nije koristila ništa. Majka ima apstinencijalnu krizu, heroinsku. Šta je bilo? Mala je njoj dva puta dnevno, kada pije kafu, stavljala u kafu. I sad neki meni kažu, heroin se ubrizgava. Ne, heroin može i da se šmrče, može i da se puši, može i da se jede kačkom, na sve moguće načine može da se konzumira, mislim, to su gluposti. I mala je stavljala to da bi ono što se kaže kulirala, stondirala, da mala može da ode. Mala se od svoje 13. godine bavila prostitucijom za Crnu ružu, za nekog Saleta koji je bio glavni znači za taj grad za Crnu ružu, koji je bio naš čovek, koji je s Kosova bio pa je došao. Pobegao je posle, nestao, nemam pojma, nisu ga ni našli više. Mala je bila navučena na heroin i sad mi smo, prva preporuka morala da se skida. Kako se kaže narodski, da se skida. Malo smo odveli doktorka Julijane u Drajzerovoj, mala se skinula sa heroina, čista, znači to je već, koliko je imala, 14 godina, dete, mu gledaš telo, žene, oči, babe, namučene oči, užasno. I mi smo preporučili smo majici njenoj, majka se, naravno i majka je, ali mnogo lakše je to prebrodila, da promeni grad. Sad, kako je ona došla sebi? Ona je shvatila, ona je spavala sa 20, za 20 mara, ne, evri su bili, 20 evra je spavala sa, slagaću vas, 7-8 muškaraca dnevno. To je sve išlo u kasu tog Saleta, Sale se zva. I sad ona kako je došla sebi, znači nije više na narkoticima, njoj savest počinje da radi. Njoj počinje da biva sramota i ona gleda to. Nije preveliki grad. I ona gleda s ljudima sa kojima je bila za novac. Da ne ulazim dalje šta je bilo s njom, eto, to je slučaj, znači prostitucije, narkomanije u službi pojedinca pod maskom sekte. Toliko da pomislim da je on sam izmislio, znači samo inicijativno. Međutim, ta mala je prošla ritual spavanja u grobu jedne žene, na tom groblju, posle, znači, inicijacije spavala, i nju sam stavio isto u jednu od knjiga, i noćima je sanjala tu ženu na čijem je grobu spavala. Kako je dolazi, kako ovo. Kaže da je osjećala, pošto oni kako su digli to, kako se daskira, trulež, sačuvaj Bože. Znači, ona je to prošla. Znači, sve to u sekti. Znači, narkomanija, prostitucija i sve to. Sad pogledajte, on ima nekoliko tih devojaka koje su radile za njega. Vidite šta je on uzimao dnevno i kakav je to profil čoveka koji može tako nešto da radi, da zloupotrebljava nečije dete od 13 godina, znači bukvalno dete. Eto, to su ti guruji ili te vođe sekti. Ospomenuli ste mlade na grobljima. Poznata je vest da je 2017. godine neko je prijavio omladinu na groblju, ja mislim, u Zemunu. I policija kad došla na uviđaj, tamo su videli špriceve, krstovi su bili okrenuti, naravno, dela vandalizma i slično. Šta omladina možda traži na groblju? Mi smo hvatali dosta njih na grobljima, čak smo jedan koji je posle radio sa nama, koji je, hvala Bogu, sad je oženjen, ima decu, normalan je dečko, koga smo bukvalno doslovci iz groba izvadili. Znači, to je više puta. Šta radi u grobu? Imao inicijaciju, znači, to je bilo na jednom od beogradskih grobalja i... Kako to izgleda ta inicijacija? Pa, skupe se, znači, oko groba koji je iskopan i spreman za sutrašnju sahranu. I onda ide crni kolač, se pravi crni kolač, se umesi, mada oni sad kupe neke pogačice, nešto, uvate, zakulju neku kokošku, psa, mačku, zakulju tu, poškrupe tom krvlju i govore, oče naš na opačke, da ne bih sad da govorim kako to zvuči. Ne, bukvalno na opačke, ali slično. I zatim ide ta seksualna energija, orgije, sve to vreme oni duvaju, piju, sve to ide u krug i posle toga novi, taj koji treba da uđe u organizaciju, znači koji je iniciran, treba da provede noć ili u tom grobu, ili u grobu, kod ovoga su bili, znači u grobu postojeće starice koje je unutra, a on je treba da provede. I mi smo, kako smo, bili smo obavešteni, jer smo imali, što se kaže, krticu tu i mi smo došli, banuli tu i šta, čuš, pali Bežanija, isklanje odjednom, čuješ iz groba, ko to ometa, Luciferove sluge, se zavede, u filmu Maratonci, znači neverovatno. I onda neće da izađe i tako dalje, tako to je sad, to je mnogo dobar jedan dečko koji je članaš. Znači, ali on je tako, on imao pare, roditelji su mu radili u inostranstvu, i onda je bio malo stidljiv, nije imao dobar kontakt s devojkama.
I onda je došao do neki momci koji su ga, to je bilo dobrih, ima 15-16 godina tada. I ovaj momci koji su mu omogućili te žurke, koji su mu omogućili druženja sa devojkama, sve to, ovaj, on je samim tim prišao, dovodio još dosta ljudi kod njih, međutim, mnogo ga je to finansijski koštao. Roditelji su mu radili u Nemačkoj i tako da... I ovaj, mi smo došli kad je bila inicijacija, sad je to jedan normalan, zreo dečko i tako. I sve to stavlja, znači, ajde, plod mladosti, razmaženost i tako dalje, i tako dalje. Dobro, na vreme ste delovali. Da. Ko zna koliko je takvih slučajeva prošlo? Nema puno. Prošlo ovo. Ali ima tih, to sam, da, da, napravili smo digresiju s tim. I mi smo, ovaj, isto smo delovali kada je, je sad, 2004. je to bilo čini, ili treće. Ovaj, kad je katoličko groblje u Novom Sadu, kad isto se to desilo, pa su nas zvali, pa smo isto, isto reagovali tako. To može se desi obični vandali, znači, deca, igraju se. Mi smo više puta vatali decu, 14, pa nisu čini, sad neko gleda ovo na televiziji što ja pričam i on želi da napravi takvu organizaciju. I onda oni to, a to rade iz igre i odustaju brobostove. Nije to ozbiljna priča. Nije to ozbiljna priča, to je više neki avanturizam deči. Nikako to ne treba raditi, to je nešto najužasnije što može se radi, ali nije sve, nije sve ono krajnje, znate. Čini mi se da je prošle godine bilo nekako slučaja, slučajeva da su se devojčici i dečaci predozirali tabletama. Toga ima puno. Toga ima. Imate možda neke priče, zašto je to toliko rasprostranjeno? Pa iz iste priče kao što i ova. Evo, ja sam sada, ovaj, imam ozbiljne ponude od nekih, nekih ljudi iz inostranstva i upravo, znači, pravimo centar taj za odvikavanje od bolesti zavisnosti. Od bolesti zavisnosti nije to samo narkomanija, to je alkoholizam, tabletomanija, internet je uzimao maha, ovaj, sekt. U sekte ide sve to, sa sektama je, pogotovo satanističkog tipa, tu, je, tu su opijati. Tu je, recimo, postoje zavisnici, zavisnici živa istina od jogi i meditacije. Koji, da, da, da. I to deluje, deluje na mozak identično. Pogotovo kad je kundalini joga u pitanju, identično deluje kao uzimanje kokaina. Recimo. Kako to, šta se zapravo tu dešava? Pa recimo kada praktikant, kako idemo s teme na temu, kako praktikant konzumira jogu, znači uz savete gurua, guru je njima, znači to je njihov, oni koji ih uvodi, mozak luči hormone sreće, no, serotonin, dopamin, morfin, endorfin i tako dalje. Isto kao što se oslobađa prilikom konzumiranja nekog narkotika. Samim tim, posle izvesnog vremena nekoliko tih seansi, ovaj, on postaje zavisnik od toga i bude, kako bi se reklo narodski, uličnim žargonom, navučen na tog gurua. I može da postane izuzetno oružje u rukama tog istog gurua, igračka u njegovim rukama, koji će raditi sve samo da bi ga doveo opet u takvo stanje. Ali to je sad, ne govorimo o svim tim joginima, možda joga kao gimnastika, kao neko istezanje i nije loše, ali da se ne ulazi u njihovu filozofiju. Jer joga na sanskritu, joga znači jaram. Šta znaš, zašto služi jaram? Da se upregne govedo, tako? Znači, to je to, bukvalno. Vi radite na otvaranju centra za, za odvikavanje od narkomanije. Ne samo od narkomanije, od bolesti zavisnosti. Nije to samo narkomanija. Imaš tu još mnogo stavki. Imaš narkomanije, imaš alkoholizam. Sekta sama po sebi dosta je bolest zavisnosti. U zadnje vreme sve više zavisnosti od interneta. Tu je kocka, tu je... Skoro sam bio, znači, saradnja ovaj Boža Dragutinović, što kod Loznice drži centar, odličan centar za odvikavanje, u prirodi, znači, jako teško se stigne do gore, jako teško se odlazi, znači, odatle. Mislim, recept za lečenje, to je rad. Uglavnom, rad, nerazmišljanje uopšte o tome, i bitno je da se nema kontakt uopšte sa starijim društvom, i taj oporavak rekonvalescencije jako dugo traje. Jer jednom narkoman vrlo lako da postane opet. Treba uvek izbjegavati bilo kakve kontakte sa narkoticima. Tako da je bolje totalno promeniti, baš kao što sam pričao malo pre za ovu devojku, što sam dao savjet njenoj majci da ode odatle, sad se ona susreće sa svojom savešću. Isto tako i narkomani nikad više ne bi trebalo da dolaze u kontakt sa ljudima koji su im omogućavali ovaj uživanje te substance. Pogotovo ne s tom substancom, jer to je jako teško po njih. Jako teško. Znači, neki rad, znojenje, nerazmišljenje o tome,
Da, i molitva takođe. I molitva takođe, otvaranje novih stranica, novih interesovanja. Ovaj dečko jako uspešno to radi. Jako uspešno to radi i po tom sistemu će se i ovaj centar će raditi po tom sistemu. Centar je odličan. Postoji još jedan momak Španac koji navali leči zavisnike, vrlo uspešno ih takođe leči. A po meni ove lečenje metadonima, bupenorfinima, to je samo prelazak iz jedne zavisnosti u drugu. Oni su zavisni od te substance identično kao recimo od heroina. Identično. Znači oni samo menjaju, jednu zavisnost menjaju drugom zavisnošću. I uvek, takođe imaju te abstinencijalne krize, totalno je sve isto. Znači, prestanak drogiranja je samo kada se više ne uzima ništa. Kockanje, da kažem, jedan sveopšti fenomen na Balkanu, imamo kladionice i kockarnice na svakom ćošku. Šta nam možete reći o tome, kako da se iz toga izvučemo i da li imate možda neki primer nekog kockara koji, da kažemo, dotakao dno života? Imam puno njih poznajem, ljudi koji su mi nekad bili drugari, prijatelji, koji su uništili i sebe i porodicu su, znači, doveli na prosječki štap. Kocka je takođe zavisnost, jer se taj receptor u mozgu kojim radi sa drogom, sa narkoticima, identično radi i sa kockanjem. Znači, takođe vrsta zavisnosti. Sve više imamo internet zavisnost. Jer internet, da vam kažem, na primer, sada, ukoliko pijemo čašu vina dnevno, to može bude zdravo i to je korisno, ali onaj koji ceo dan sedi i popi 10 litara vina, to je alkoholičar, ili tako, to se dešava i s internetom. Mi ne možemo da živimo bez njega. Ali pogledajte decu. Kad bi prestali da ulaze na internet, da se to desi, desilo bi se takva kriza, da je to neverovatno. Jer 100% omladine, čak i mi stariji, bukvalno, su zavisnici od interneta. Zavisnost je... Internet je neutralna stvar. Može da se koristi za dobre stvari, a može s njim da se sunovrati čak. Da nije možda internet stvoren da bi nas baš sunovratio. Verovatno i jeste. Znači, pogledaj sad, evo, ti si mlađi, ali recimo, pre 15 godina niko nije mogao da zamisli da će čovek da bude zavisnik toliko od toga. Znači, ljudi više i ne razmišljaju. Zašto da razmišljamo o nečemu i da znam neke podatke, kad ću čas posla na Google ću da pogledam. Tu nam je sve. Taj telefon nam menja jedno 60 aparata. Znači, sve imamo u njemu. I čovek je totalno zavisan od njega. Uskoro će se lečiti od njega, definitivno. Već leče od video igara klinci, koji sede, znači, po 24 sata. Evo, ima jedan mali gore, baš kod Bože Dragutinovića, koji je 24 sata dnevno na igricama i na internetu. Kako ga spasti? Šta se desi? Pa mora se odvojiti. Mora se fizički, znači, odvojiti od toga. Isto kao što se fizički mora odvojiti od droge, isto tako se fizički mora... Međutim, sada da roditelj krene da silom sklanja dete, on mu njegova prava ljudska mu ukida, nasilničko ponašanje i sve to. I sve to takođe uslovljeno iz onog istog New Age-a. Sve su to zamke na koje se ljudi pecaju. Sve su to iste zamke, treba ljudi da shvate da nijedan ručak nije besplatan. Ništa nije besplatan. Znate gde je jedino besplatno jelo? Gde je besplatan sir? Gde? U Mišulovci. Jel tako? Pa je. Pa i tu ga platimo. Plati se definitivno, ali je besplatan. Neke sekte smo mimo išli, pa molo bi da se vratimo nazad. Evo, na primjer, vampirske sekte. Moš. To je na zapadu dosta popularno. Vidi. Oni se obluču onako kao gotičari, stavljaju zube svašta. Znam. Šta se tu dešava? Ništa, mi nismo propustili, ja bih mogao sedimati i pričam bukvalno 36 sati u komadu o njima, ali koja padne na pamet. Evo, ta vampirska sekta, kad kažeš, evo, skoro je bio slučaj, jedan isto, i dovodio sam u neke emisije čak momka koji je bio očevidac svega toga. To je bilo kod Zrenjanina jedno mesto, da su dve devojke povratnice iz jedne skandinavske zemlje, Norveška u pitanju, nema veze,
bilo je već sve u novinama, koje su savladala dva odrasla čoveka. Sad ne znam da li su imali neke stimulanse, da li su uzimali nešto, ali dva, da kažem, ovakva momka su savladale i pile su im, ujele i pile su im krv. Vrištali, zapomagali, to su dva brata takođe u pitanju. Policija, komšija, taj otac ili majka od tog dečka koja je meni to ispričao, koga sam vodio posle, policija tu u mestu brzo je stigla, nisu mogli da odvoje, jedva je preživao taj jedan od njih. Pucali su, oni su nisu, jedva teškom mukom su skinuli tu devojku sa njega. E, te devojke su, to su te vampirske sekte, slična sekta, ima sekte, vampirske, ima sekte, kako se, vukodlaci, i sve to, pogledajte sad, i Hollywood. Hollywood prikazuje, recimo, u pozitivnom smislu prikazuje vampire. Gledamo sad ove vampirske dnevnike. Onda gledamo onu sagu... Twilight, da. Ovaj sumrak, gde prikazuju tog Edvarda Kalena kao lepog, mladog, zgodnog momka, a svi mi znamo da vampir, reč i ta legenda potiče s ovih prostora. Vampir je jedno... smrdljivo, pihtijasto biće, znači nikakvo, niti on lord, niti aristokrata, to je nešto užasno. A oni su njega prikazali, znači, oličnom, znači, počeo od grofa Drakule koji je bio aristokrata, koji daju mu osobine, šarm, inteligencija, ovo ono, i ljudi se trude, pogotovo mlada deca, da postanu kao Edward Cullen, kao Bella, kao on. I mnogo lakše, briše se razlika između normalnog i nenormalnog, mnogo lakše ulaze u te sekte. Evo, to je bilo zadnje. To je bilo zadnje to dešavanje što tiče sekti, to je prekrivično delo, to su težak ubistvo pri pokušaju, što se desilo njima. Ne znam šta je bilo dalje sa njima, da su osuđene, da, ali definitivno i treba da prođu veštačenje, da su normalne uopšte. Da li su normalne, ali to je isto delovanje, isto. A kod nas takođe imamo delovanje tih, da kažemo, vukodlaka, ili jednostavno ljudi koji smatraju da imaju neke animalističke osobine ili da, šta znam. Da, likantropija, da, Ste imali tih slučajeva nekih? Pa jesam, pa ako misliš to, javljaju se meni razni, razni ludaci mi se javljaju, ljudi koji umisle nešto. Da ti ne pričamo, to bi već bila emisija drugog bita, to su smešne stvari, na što se oni meni sve žale. Naprimer? Pa naprimer dolazi mi ljudi koji Svako veče ga posećuje vampir. I pije mu krv i pije. Međutim, on ima debeo istorijat u klinici Laza Lazarević, duševni bolesnik. I onda jednom, dva put, tri puta dođeš, viš da je čovek lud. Onda kad je bilo ovo sada, ova kefozote sekta što je bilo u Obrenovcu, ono žrtvovanje životinje. Nisam mogu da otkačim neku ženu koja mi se želela da su njoj nestali mačići, tu vidiš da je žena dementna, i da su sigurno ti njeni mačići ukradeni da bi se njima vršili ritual. Znači, ima mnogo tih umišljenih bolesnika koji bi se javljaju. Vratio bi se opet na Hare Krishna, ona je bila dosta aktivna, da kažem, grupacija na prostoru i Jugoslavije i Srbije. Šta je sa njima danas? Zašto su uopšte, da kažem, privukli toliko pažnje? Evo i dan danas se ljudi, da kažem, lože na te hinduističke religije. Da, to su pseudo-hinduističke religije, ali nije. Izvorni hinduizam se sme u vaišnavskoj zajednici, Hare Krishna, kako ih mi zovemo, jer Krishna je u hinduizmu, Krishna i Rama su avatari Boga Višnua. Ovi obožavaoci Krishne, to je napravio jedan čovjek, to je napravljeno, to je milijarder je čovjek napravio, u Americi je napravio, znači, svoju organizaciju, svoju sektu, i ne bili uzao novac, znači tu nema priče. I sad ti bakte, to je sledbenici, kao oni sebe nazivaju baktama, sad interesantna stvar je kolika je to demagogija, kolika je to licemerje. Recimo, kao što je bilo ovde u Beogradu, u hramu, znači govorim proverene stvari, jer imao sam posla sa njima, ispovesti žrtve koje smo mi vadili odatle, znao sam što se radi unutra. Znači, oni su određivali ko će s kim da se venča, određivali brakove. Oni su živjeli u celibatu sve do braka, ne sme se dotakne muško i žensko, ne sme ništa. Dok je njihov vrh živeo u razvratu, znači. Bio ko s kim je hteo, dovodio koga je hteo, a sve je to za viši cilj. Sad ima interesantnih stvari vezano za tu zajednicu.
Znate vi kako oni recimo dekontaminiraju posuđe? Na primjer, od mene uzeo lonac i u tom loncu zna da je nekad pečeno meso. To je obešašćeno. To mora da se dekontaminira, da se iščisti. Znaš kako se čisti? Kako? Kravljom balegom. Živa istina, kravljom balegom se očisti to i onda će to biti spremno i tu može supradam, to je njihova sveta hrana, tu može da se priprema. Sačuvaj Bože. Znači, toliko toga je sad, pazi, to, baš kad je bilo sa tom devojkom koja je bilo problem, onda smo mi stupili u kontakt sa njenom sestrom. I došla je njena sestra i sestrin muž, došli su kod nas u kancelariju u Lominoj. I sad oni su pripadnici jedne radikalnije struje Hare Krishna i oni jedu ribu. Mašala, znači super. I oni su na sve načine su pokušavali tu sestru da vrate nazad unutra. Ajde, međutim ne. Ali ne znam ni šta je sad s njom. Ona je imala one tako vidljive znake psihičkog postrnuća da ne znam ni da par godina se nisam čuo s njom. Ali to što se tiče toga, znači žive u razvratu, a propagiraju celibat. Sačuvaj Bože. Sačuvaj, znači mnogi ne znaju da recimo integralne grisine koje ja jedem, mnogo su lepe, oni proizvode recimo ovde. Da, oni ga proizvode. Hare Krishna, da im ne reklamiram kako zove firma koja je A da li oni imaju neko božanstvo? Imaju, ili... imaju. Imaju Krišnu. Krišnu i Ramu, da. Krišnu i Ramu. Da li su to kao bog i đavo ili... Ne, obojica su dobri, mada ga nekad malo čudno prikazuju, neke plavo, pa slonova glava, pa sve to lepo, ali nekako mi nije to za ovo podeblje, da ti u Šumadiju dovodiš slona sa ovim, mislim, malo mi je to, da, ne pije mi vodu nekako ovde, mislim da, ali mnogo ljudi je naselo, to je još počelo od 90-ih, pa njih je Jul, njih je Mira Marković dovela, i njih, i ovu transcendentalnu meditaciju, ovi jogi letači, ne komedija, ali narod je bio željan duhovnosti. I svako je tražio neku svoju vrstu duhovnosti i tako da je svakako budala mogla da dođe i da propoveda ovde šta je htelo. Preko onih vračava, što... Sve to isto. Tako bismo se... Mantranje, šta je zapravo to? Pa mantra je magična reč koju svaki čovek treba da mu je taj, mislim, bakta, pripadnik. Bakta znači sledbenik na tom njihovom jeziku, koji u njemu oslobađa božansku energiju. I on kad ponavlja sad, ja ponavljam Balkan info, i to on meni se čakre... Skupljamo... Da. I onda se meni čakre otvaraju i ja sam bliži sam Šivi ili Višnu ili Brami ili šta ti ja znam ko. To je to. Možda neka vrsta autohipnoze? Definitivno jest, autosugestija, da. Spomenuli smo Miru Marković, postoje neki... podaci, da kažem, neka svedočanstva da je ona zapravo bila okultista i da je prisustvovala mnogim tim nekim ritualima. To nije isključeno da je moguće, vrlo moguće. Ja nemam baš tih saznanja. Jer ne volim da pričam nešto zašto nisam siguran u to. Lično tako nešto, ali ja to nisam video. Ali da je dovela mnoge te sekte pseudohinduističke i ezoterične organizacije u Srbiju, to jeste. To nema priče sad. Ima ljudi koji misle da čine dobro, a učine nešto najgore, ali to radi iz dobrih namera, pa donekle možda im oprostiš. Ne znam, ali znam da mnogo njih je dovedeno i mislim da neka mi je Bog u pomoć što se tiče toga. Da li vi imate možda neki primer nekih okultista u Srbiji? Da li ste vi nekad ušli u kontakt s nekim ljudima koji su to radili? Evo, zadnji slučaj. Sad što mi se čovjek obratio, to je užasan slučaj. Strašno. I medijski je vrlo malo ispraćeno odnosu kakvo je to delo. Onaj momak što je ubio svoju majku. U Mirjevu, što je bio, ne znam si čuo. Da. Znači, i policija ga našla golog na ulici, kako ide sav krvav, i rekao je njema, idite gore, sad sam to i to uradio. Oni mislili da... On je čitao neke knjige i Crowleya i slične knjige, taj filozofski pravac. Meni se lično njegov otac jadan obratio, znači to je njegova žena, to je njihov sin. On mi se obratio. Čitanje knjiga,
takvih knjiga vrlo pogubno deluje po ljudski mozak. Treba čovjek biti mnogo, mnogo, mnogo spreman da bi mogao da pročita tako nešto. I da nikada nijednog trenutka to ne uzima zdravo za gotovo, nego čitati kao nešto protiv čega imaš nameru da se boriš. Nikako za trenutak prihvatiti. Jer to je pravljeno tako da sa tim zamkama da može da se uđe unutra. To je jako, na primjer, to je bio normalan momak, dobar momak, imao porodicu, znači, došao je, da ne pričam toliko o tome, to je sveže, to je bilo pre godinu dana, godinu i pol. Ubio je svoju majku, ušao i verovatno je krenuo dalje, međutim, policija ga je našla, to je bilo, znači, negde Nova godina, on je go, šeta ulicu. Eto, to je, znači, nema godinu, godinu i pol dana. Za to je izašavao. To je nešto, onda sam imao i drugi, ali to nisam ovlašćen da pričam o tome, gde se, dođe kod najbliže familije, dođe u kuću da su mala deca, uđe i ubije se kod njega. Ali to baš nisam, ne mogu da pričam o tome, jer sam obećao da neću da pominjem ništa, ali u tom pravcu. Dobro, da znamo da i takvih stvari ima. Mnogo gnusnih i gadnih stvari se događaju tu pored nas i krajnje vreme da se pozabavi s time. Jer ljudi nisu ni svesni. Ljudi počnu da se interesuju za sekte, te kad im to zakuca na vrata, to zlo, kad se njima da... Inače smatruju, to se dešava nekome, to se dešava nekom na filmu. Ne, prijatelju, dešava se svima, dešava se nama. Zato kažem, krajnje vreme da prestanemo da razmišljamo kao jedinke, nego da počnemo da razmišljamo kao narod, jer ćemo ubrzo morati početi da razmišljamo kao vrsta. Jer sve ide ka tome da, možda to deluje sad blesavo što ja pričam, možda kao scenariju za neki film, horor, naučne fantastike, ali nažalost, deluje mi da je tako. I to jeste tako. Imamo slučajeva da su na nekim televizijama izveštavali o nekim joginima koji su navodno živjeli u staklenoj kuti na sred trga i eto tako živjeli od sunca. To si ovo što se dešava kod nas, to sam dosta video, u Njujorku. Znači, pozdrav suncu, ajde, u redu je ti pozdraviti sunce, ustani, pokloni se, okej. Ali, da imaš težnju, po ugledu na neke indijske fakire, da se hraniš solarnom energijom, da se kao akumulator puniš, a da ne moraš da jedeš, jer taj čovek ne jede džupru ili kako se već zove, ne umem ni da izgovorim, a to je smešno kad na ovom podneblju ti, znači, bakte tih pseudo-hinduističkih organizacija sebe zove Džajabataka Ndrvani. Ti možda izgovoriš to, brate, znači nije za ovo podeblje. I oni se hrane se sunčevom energijom i ne treba da jede. I ljudima je to cilj. Prvo počinju, ne kažem ja, zdravo je, meso možda, u velikih možda i nije zdravo, šta znam što tiče toga. Ali prava za ti želiš, prvo postaju vegani, onda kreću u pozdrav suncu, onda kreću da razmišljaju da će da se hrane solarnom energijom i onda meni sve to vode u neku devijaciju, mozga sa tim željama, sa tim pretenzijama. Ne znam, možda sam ja sirov, malo sirovi Balkanac, a nekako mi to nije za ovo podneblje. Nekako mi to nije za to, ali to ljudi pokušavaju i to polako uzima mah. Da li stvarno uspeli da preživljavaju od sunca? Pa ja mislim da ovi naši, znam ja par njih, mislim da ovi naši jedu. Još uvek jedu, ali su vegani, ali im je to težnja. To im je težnja. Znaš, kao što to je slično, postići će to jedno, kao što je težnja nekad komunizam, mi smo bili socijalistička federativna republika, pa je težnja da uđemo u komunizam, ne daj Bože. Ali tako ovi teže ka tome. Sad, da li će uspeti, ja to ne znam. Evo jedno pitanje za kraj. Da li će se svet ikad vratiti pravim vrednostima i Bogu, a šta je potrebno da bi se tako nešto desilo? Daj Bože da se vrati. Potrebno je da svaki čovjek počne vrlo, vrlo zrelije, ozbiljnije da razmišlja, da ne bude sebičan, da ne razmišlja samo o sebi, nego da počne da razmišlja i o okolini. I da se neke stvari moraju da se promene. Jer u ovom pravcu kom idemo, mi idemo u ambis. Znači, živa istina da mi idemo. Kogod nam deluje to lepo, da nam deluje, mi ne idemo u pravom smeru. Znači, čuvajte porodicu, čuvajte prijateljstva,
držite se svoje matične religije, svoje tradicije, tuđe hvali, ali svoje voli. Znači, nemate, mislim da je to najbolje recept. I čuvajte decu i ne verujte mnogo slatkorečivim ljudima koji će vam ponuditi sve i svašta. To je neko moje mišljenje. Dimitrije, hvala vam puno. Nema na čemu. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije Balkaninfo. Hvala vam puno na pažnji. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.